Vidim ja po njemu, opet brat mi je provez s njim vreme, vidim po njemu da izgubljen totalno. Šta mi priča, kako me gleda i jednostavno da nije to on nekako, ali šta da kažem... Šta se s njim desilo? Zašto se otvoriš? Ne znam, ono kao da nije on. Ne znam šta da kažem. Možda neka magija nešto? Pa ne znam, vidim, ali bez zezanja, ja u to ništa ne verujem, niti sam imao dodir sa tim, niti znam. Ali koliko mi ljudi pišu, koliko, šta mi govore, šta? Brađite me. Nema te magije koju dokaz ne možete. E, ali stvarno, Ogi, koliko mi ljudi pišu, šta mi pišu, šta govori, izgleda to postoji, to stvarno, ili nemoguće onako neko da, kao da joystickom upravlja sa njim. Nemoguće, ono nije on. Majo, kako bi ti rešila pitanje magije? Uf, Ogi, to je vrlo, znaš, teška situacija, ali, znaš kako, ja nisam neko ko veruje u te stvari, ali... Kada, na primjer, Deki u pitanju, ja sam zaista čula da Dalila, na primjer, je usko povezana sa tim nekim stvarima. Mislim, ljudi pričaju sam, ne moram da znači. Misliš li ti da je ona i Filipa? Pa njena majka izjavila, onda je bila, to se šeruje sa svugi, to se ne pušta tamo, ali opet rekla je do nove godine, kaže, ja ću se potruditi da oni budu zajedno. I Dejan od onakog dečka što se sprda su, totalno drugačija osoba. Da će se potruditi da Dalila i Dejan budu zajedno? Da budu, ja ću se potruditi, do nove godine se pomiri, Dejan totalno ide u neku drugu stranu.